Nema, moram. Za decu sa smetnjama u razvoju. Zato što ste prvi došli da vidite decu, da ih lično pozdravite, jer je to za njih ono što im najviše znači. Jesu vaše donacije najznačajnije jer ste pitali šta su naše potrebe, ali vaša ljudskost je iznad svega. To znači da ova sredina ima kapaciteta. Ovo je civilizacijski prostor, nije samo tehničko-informacioni napredak. U ljudskosti leže naši najveći resursi. Ja sam duboko dirnuta, ja bih volila da sad svakom ponosom mogu da se obratim, ne poznajem sve. Imamo bradu. Danas nas vide da mrazivi i ljudi velikog srca, ono što naš narod kaže, ljudine, ovde ima i žena Deda Mrazava, hvala puno svima još jednom. Ja sam Mrazica! U ime dece, najviše. Divni ste, nemam reći. I brate, da si stavio pod kapu, je. Ajde, ajde. Da, pa kod ti brkovi. Da, brate. Da, brate. Ne znam, ja čekam. Veliko srce mladinovačkih bajkera i ove godine. I ove godine darivali su decu ometenu u razvoju novogodišnjim paketićima. Evo, pored mene, Snežana Živanić, direktor ove ustanove. Rekao bih ovo polako, ali sigurno postaje tradicija. I još jednom ponovit ću, veliko srce mladinovačkih bajkera, kao i prošle godine. Veliko, što bi naš narod rekao, ljudine. Ljudi velikog srca, ovde ima i žena bajkera, zahvaljujem se svima, prvenstveno u ime dece. Jer ono što su oni učinili jeste da otvore ovaj grad za nas. Osećamo se prihvaćenijim nego prošle godine kada je praktično bio i negde proboj, izlazak iz naše izolacije i ja često kažem da su oni naša najveća podrška i oslonac, socijalni oslonac. I ovo je jedan civilizacijski pomak jer mi nekad znamo da budemo sredina koja osuđuje, voli da stigmatizuje ljude ili društvene grupe, to često nije prijatno. Dešavalo nam se kad idemo u šetnju ulicama grada da prelaze ulicu kad mi naiđemo. Teško je biti drugačiji, ali oni su nas prihvatili bez jedne jedine predrasude. I to su kapaciteti, kad kažemo civilizacijski pomak, jeste on često u tehnološko-informacionim inovacijama i tehnologijama, ali mislim da su naši najveći kapaciteti upravo u oblasti ljudskih resursa. Rekao bih da nisu samo paketići, vidim da ima još neki poklon. Tako je, oni su i naši najznačajniji donatori jer se uvek opredeljuju da nam donose ono što su naše potrebe. Uvek pitaju šta vam treba i uvek su u toku, tokom godine, šta nam treba, zašto smo uskraćeni. Nažalost, ustanove socijalne zaštite se delom finansiraju iz budžeta grada Beograda, gradskog sekretarijata, a jednim dobrim delom iz donacija, tako se firme podstiču na društvenu odgovornost. Oni nisu firma, oni su jedna dobra organizovana društvena grupa koju deca obožavaju. Tu radost, te emocije, to usmeravanje jednih prema drugima, to je jedan vrlo kvalitetan i snažan socijalni odnos, pun ljubavi, bezuslovne, nemam reći, mene su duboko dirnuli do suza. Može li se reći bajker, veteran, komša, tako je poznatio Mladenovcu Dragan Ilić. Gospodin Iliću, evo i ove godine ste se uključili u ovu akciju, ovo postaje tradicija, boga mi, obradovali ste naše najmlađe sugrađane ovde u ovom domu. Pa trudili smo se da obradujemo ovu decu ponovo i ove godine i ja sad već mogu da je nazovem zajednica jedna motorista Mladenovca koja se bavi humanitarnim radom, pomaže deci ometenoj razvoju i ne samo deci ometenoj razvoju, već i niz drugih akcija organizuje i sprovodi, pri čemu moram da naglasim da je ovo oslobođeno bilo kakvih političkih tonova. Jedna zdrava priča, reklo bi se, humanost iznad svega. Potpuno zdrava priča i sve pare koje smo skupili, to je isključivo iz naših sredstava, bez pomoći sponzora, i priličili smo poklone za svu decu iz ovog doma i jedan deo tehničkih sredstava koje su im potrebna za njihov svakodnevni rad. Da uručimo jedan skroman poklon, u suštini
To verovatno vama dosta znači i potrebno vam je, a od nas je to više od, da kažem, samo mašine, to je ispravno od srca cela ova akcija, da trebamo možda malo više da pozovemo ljude da razumeju da svi u stvari imamo iste potrebe, iste potrebe da budemo uključeni u život. Yes. Svi imamo pravo na svoje mesto pod suncem, vi ste to najbolje dokazali. Poklon nije uopšte skroman, vi ste skromni, možda preskromni, vi ste, ja kažem, naše najveće dobro. Hvala puno. Hvala vam, mlade, omogućili da se osjećamo. Tako da od nas, Deda Mrazova sa motora, jedna veš mašina. Izvolite. Još jednom ste pokazali veliko srce, to je ponovljeno kao papagaj, a ovo već postaje tradicija. Goran Petrović Tini, je li tako? Brzo ste se organizovali, a vidim lepi poklone i obradovali se decu. Prošle godine smo se videli na ovom mestu i obećali smo da će ova naša akcija postati tradicija. Evo koliko uspevamo u tome, vidite i sami da je odziv znatno veći nego prošle godine. Ponovo smo se organizovali, počev od 1. decembra, uručili smo deci paketiće i jedan skromni poklon, veš mašinu koja im je bila preko potrebna. Nastojaćemo da i u buduće odazovemo se ovakvim akcijama pod nazivom I mi smo deo grada. Za mene je jedna stvar nepoznanica. Da li su ovo sve mladenovački bajkeri, ali ima bajkere iz okruženja? Rekao bih, ako je sve ovde, to mnogo. Ima nas i više, mnogi su bili sprečeni, uglavnom smo iz Mladenovca, mada ima iz Sopota i okolnih gradova. Hvala. Evo još jednog od bajkera, rekao bih, koji je danas pokazao veliko srce. Hoćete da se predstaviti? Aleksandar Tomić. Aleksandre, vaš pogled na celu ovu manifestaciju, ceo događaj, rekao bih, teško je pričati o humanosti, ali obradovali ste ove najmlađe ovde u ovom domu. Pa eto, potrudili smo se, trudit ćemo se i uvek i nadalje. Ja bih volio da bude mnogo više ovakvih akcija. Deca su broj jedan i za druge, ako treba da pravimo, znači, treba ovakvih akcija, hvala Bogu. Ja ću samo reći, ime portala Mladino služio svake čase. Poštovani gledalci, Janko Malešević i moja malenkost, Dragan Gula Nikolić, evo i ove godine, drugi put za redom, rekao bi tradicionalno, ispratili smo veliko srce mladenovački bajkera, pratite dalje portal Mladenovac uživo. Oh, my God.